Samostalni pančevački slikar Vuk Vučković dobitnik je mnogobrojnih nagrada za svoje stvaralaštvo. Stupivši na umetničku scenu 2009. godine, za kratko vreme uspeo da realizuje veliki broj izložbi kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Kao neki intervju i ono svih umetnika, pa od kad znam za sebe, počeo sam da slikam, ali ne, zapravo, recimo da je tu nešto ozbiljnije počelo recimo u 6. razredu osnovne škole, kad me profesorka, to jest nastavnica tada poslala jedan moj rad na dečji oktobarski salon. Taj rad je nagrađen drugom nagradom dečjeg oktobarskog salona. Počeo sam sa svojim izlaganjem pre nego što sam završio fakultet. Prvo sa nekim grupnim izložbama. Prva samostalna mi je bila zapravo 2009. i to računam kao godinu početka mog aktivnog učešća na likovnoj sceni. Krenuo sam sa izložbom koja se zvala Izgubljeni raj ovde u Kafe galeriji u Pančevu. Pričajući o svojim radovima, Vuk nam je takođe predstavio i svoj projekat Beograd i slika, na kome je radio 2 meseca. Ovo je jedna slika koju sam napravio čisto i želje da imam jedan konstantni, koliko je to moguće kao samostalni umetnik, da imam ipak neki proizvod koji mogu da plasiram u više galerija u Beogradu i u Srbiji i da od njega zarađujem na mesečnom nivou neku svotu novca. Sada radim uporedo ovu poslednju seriju slika koja je malo asocirana na Izgubljeni raj. Nju sam nazvao Kosmički predeli. To je jedan plan izlagački. Drugi plan je moj doktorski rad koji se bavi scan manom. U tom ciklusu slika obrađujem čoveka današnjice, pokušavam da ga ogulim, da ga pustim kroz rengenski snimak i vidim šta to na izgled obični ljudi koje srećemo na ulici mogu imati kod sebe. Treća staza kojom idem je pokušaj da moju umetnost plasiram negde izvan naše zemlje. Mislim da je umetnost stoji jako dobro u Srbiji. Dešavaju se zaista dobre stvari, otvaraju se čak i nove galerije. Ima jako puno izložbi. Jedino čini mi se da što se tiče prodaje, da je tu veoma povezano sa nekom situacijom. Ali čini mi se čak i kad čovjek zanemari to i zaista je uporan da uspe u tome, da nalazi put da stvarno da može da živi od toga. Čak i u ovoj zemlji, čak i na ovakvom tržištu, to je moguće.